Saša Jovanović iz Gadžinog Hana poslednjih 15-ak godina bavi se prodajom ogrevnog drveta. Kaže da sezona nikada nije bila gora. Kupaca gotovo da nema. U poslednjih mesec dana prodao je tek 10-ak kubika drva. Nada se da će zima biti jača i da će se povećati potražnja. Cene su, kaže, neznatno veće nego na početku sezone. S obzirom na to da je zima, da je sneg hladno, da se teško krećemo vozilima, neznatno su poskupili. Pa recimo kraj sezone se završio sa nekom cenom od 5000 dinara. Pa sad je od 5200, 300 do 5500, to je neki maksimum. S obzirom na to da ljudi i to što kupe, kupe metar dva, znači morate tu da iskalkulišite malo cenu zbog male količine. Kupcima je cena kolika god bila uvek visoka, kaže Saša, i savjetuje ih da ogrev kupuju leti kada su drva i do 50% jeftinije. Kupcima je uvek visoka. I 4.000 i 3.800 kad koštuju na početku sezone njima je mnogo. Znači kupci kao kupci su naravno uvek nezadovoljni cenom. A istovremeno smo nezadovoljni i mi. Jer se mnogo više mučimo, maltretiramo po snegu, po hladnoći, a zarada je maltene ista kao i u sred leta. Posao kao posao se ne isplati. Jednostavno nemamo izbora. Da postoji nešto malo bolje, sigurno ne bi radilo ovo što radimo. Od ovoga samo za preživljavanje i eventualno kičmu da iskrivite. Najviše se prodaje hrastovo drvo koje je kalorično i drži žar. Saša proda i cepana drva koje su nešto skuplja, kubik košta 5.500 dinara.